Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja zaslužujem najbolje, ja sam poštovana, ja sam dovoljna, ja imam šta da cenjena i umiljena. Ja sam otvorena za ljubav, mene svi obožavaju, ja zaslužujem da budem voljena. Ja zaslužujem sreću. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav, ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana, ja sam prelepa, ja sam cenjena i umiljena. Mene svi obožavaju, ja sam voljena, ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi, ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna, ja imam šta da dam.
Ja sam otvorena za ljubav. Ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana. Ja sam prelepa. Ja sam cenjena i omiljena. Mene svi obožavaju. Ja sam voljena. Ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi. Ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna. Ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav. Ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana. Ja sam prelepa. Ja sam cenjena i omiljena. Mene svi obožavaju. Ja sam voljena. Ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi. Ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna. Ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav. Ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana. Ja sam prelepa. Ja sam cenjena i omiljena. Mene svi obožavaju. Ja sam voljena. Ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi. Ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna. Ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav. Ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana. Ja sam prelepa. Ja sam cenjena i omiljena. Mene svi obožavaju. Ja sam voljena. Ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi. Ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna. Ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav. Ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana. Ja sam prelepa. Ja sam cenjena i omiljena. Mene svi obožavaju. Ja sam voljena. Ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi. Ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna. Ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav. Ja zaslužujem da budem voljena. Ja sam poštovana. Ja sam prelepa. Ja sam cenjena i omiljena. Mene svi obožavaju. Ja sam voljena. Ja zaslužujem sreću. Ja sam vredna ljubavi. Ja zaslužujem najbolje. Ja sam dovoljna. Ja imam šta da dam. Ja sam otvorena za ljubav. Ja zaslužujem